Gospodine Orlić, niste bili ovih dana, da ste bili, čuli biste da koleginica nije obična poslanica. Svi su ovde poslanici, samo je ona poslanica. Dakle, očigledno da je... Mogu da vas zamolim samo da ne vičete iz klupe. Daj opomenu. Daj opomenu. Nica, nica. Sudija, vadi karton. Žuti. Jedan žuti. U svakom slučaju, ali ono što je dobro i što pozdravljam zaista, što se eto i na Azurnoj obali slušaju narodne gusle i da se i godišnji odmor tako na tim modernskim mestima provodi uz narodne epske pesme i to me zaista raduje i to me zaista oduševljava. I to zaista podržavam. Jedini problem je što, znate, kad uđete u to kolo svašta može da izađe. I kao što vi citirate te pesme, recimo ja bih mogao da govorim o prokletim jerinama i to jednako ne bi bilo uvredljivo kao i ovo, i to valjda kulturno blago, ali tako? Ali neću, nego želim da pozdravim to. I pošto je bilo preko jedan dan pitanja kako to mi i zašto mi to govorimo i odakle meni uopšte ti podaci, dakle, niti mi je dostavila BIA, niti mi je dostavio MUP, dakle, sama objavila na Instagramu, pohvalila se na Azurnoj obali na biciklu, na Azurnoj obali na biciklu, na Azurnoj obali na električnom biciklu i tako dalje. Tako da to je javni podatak. Pritom, apsolutno prihvatam svačije pravo da letuje gde želi, ja samo kažem da u situaciji u kojoj oni govore da je Srbija pred izdisajem, da su financije gotove, da je narod siromašan, ne može baš neko ko tamo leto je da govori ime tog naroda. Ništa više. A što se tiče gusala, to pozdravljam, to je super, to je zaista sjajno. Samo ako uđemo u tu priču, na svašta možemo da izađemo. Hvala.